Ćao, ja sam Milica i drage devojčice, danas imam jednu posebnu poruku. Ti si proizvod miliona žena i devojčica širom sveta koje su se stotinama godina unazad borile za prava koje mi danas imamo. I na današnji dan svake godine ja volim da se podsjetim svih tih žena koje su svoje živote žrtvovale da bi ja danas bila tu gde sam. Nikome nije novost da su žene morale da se bore za svoje prava, da nismo smele da glasamo, niti da radimo, da imamo svoje pare. Bile smo druga klasa građana, nismo bile jednake. I toliki smo put prevalile i sada smo na jednom fantastičnom mestu u odnosu na to gde smo nekada bile. Ali borba nije gotova. Sada je red na nas. Milioni žena i devojčica danas nemaju prava koja ti i ja imamo. A i mi same nekada nemamo prava koja bi trebalo da imamo. Tako da sada red je na nas da preuzmemo baklju i da idemo dalje. Da se borimo svim snagama koliko god možemo i uradimo sve što je u našoj moći da budemo sigurne da sledeća generacija devojčica svuda na svetu ima sva prava koja su im zagarantovana. Neke od vas će se za to boriti veoma glasno, veoma praktično, tražit će promene u zakonima i tražit će neke konkretne stvari da se promene. Ali seti se da to nije jedini način da se boriš. Svaki put kada ti odbiješ da budeš tiha, kada odbiješ da ti neko kaže da nešto ne možeš da uradiš samo zato što si devojčica, svaki put kada gurneš očekivanja o tome šta devojčice mogu da urade jedan korak dalje, ti se boriš. Time što svaki dan živiš život koji ti želiš da živiš i ne dozvoljavaš da te bilo šta sputava na tvom putu da postigneš ono što želiš, ti se boriš. Iako nam je sada život mnogo lakši nego što je nekada bio, nije uvek lako biti devojčica. Ali takođe, fantastično je biti devojčica. Ako ne znaš gde da počneš, prvi korak, obrazuj se. Saznaj što više možeš o fantastičnim ženama koje su se borile za nas u prošlosti. Veruj mi, jako često su potpuno izbrisane iz svih udžbenika, iz svih knjiga, ali su bile tu. Uvek su bile tu, uvek ćemo biti tu. I nekad moraš da se potrudiš da bi o njima saznala, da bi saznala ko su bile te fantastične žene iz istorije koje su se borile za tebe. I onda samo pusti da te inspirišu. Borba za ravnopravnost nije nešto na šta bilo ko od nas treba da se tera. To je nešto što moramo da osetimo iznutra, da mi imamo potrebu da se izborimo za ono što je naše. I onda samo kreneš. Ja znam da ću ceo ovaj mesec dati sve od sebe da što više delim priču o fantastičnim ženama iz istorije koje su meni dozvolile da budem ovde gde sam. I nadam se da ćeš ti uraditi isto. Draga devojčice, srećan ti 8. mart.